Poštovani gledalci, dobro večer. Gost televizije Požega večeras je Milenko Jovanov, potpredsjednik Srpske napredne stranke. Gospodin Jovanov, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, dobro večer svim ljudima u Požegi, dobro večer i vama i hvala na pozivu. Prvi put ste kod nas na televiziji, jeste dolazili ranije u Požegu? U Požegu jesam, u Požegu, teško Požegu zaobići, on je onako centar ovog dela, kako god. Pre dve godine sam obilazio odbore u ovom delu Srbije, pa kuda god krenem, kroz Požegu prođem, tako da i, ali u Požegi sam bio, ili Požegi kako već. Požegi, bravo, može jedno drugo. Vi iz Ravnog Banata, kako vam se ovaj naš kraj ovdje sviđa i za promjenu, dobro dođe dolazak u Požegu? Kako ne, za nas je, svima uglavnom koji žive u Banatu i koji su navikli na onu našu ravnicu, kada dođu pa kad vide ovu lepotu prirode, svi se oduševi, svima je prijatno i taj pogled na planine, na šume, na sve to potpuno menja ambijente odnosno na nas, mada i onu našu ravnicu mi zaista volimo. Kako ste s epidemijom prošli u ravnici? Mi u Požegi 21 slučaj, imamo 171 mjesta na cijelom Zlatiborskom okrugu, 12 preminulih, nažalost. Evo, nazivio se kraj epidemije. Kako smo se nosili s epidemijom? Kako ste vidjeli vi? Pa, ako pitate konkretno za Kikindu, mi smo imali u najavi onako dosta težak period i dosta teške najave kako će to da izgleda. Međutim, Bogu hvala, nije po tim najavama scenariju bio odigran do kraja. Nažalost, bilo je preminulih, ali ta neka prva predviđanja da će Kikinda biti srpska varijanta Wuhana nije na sreću ostvarena, a pre svega zahvaljujući reakciji države, pokrajinskog sekretara Zorana Gojkovića, pokrajinske vlade, republičkih organa i tako dalje, zaista su radili maksimalno posao i prosto kao što je rađeno u Kikindi, tako je rađeno u celoj Srbiji. Ta epidemija je zaista predstavljala nešto što nije dugo vremena u svetu viđeno na takav način i mislim da se Srbija zaista ponašala bukvalno u skladu sa onim što je njen najviši interes, dakle pre svega slušana je struka i to je ono što je najvažnije, ali je isto tako toj struci omogućeno sve ono što je potrebno da bi moglo da se izbori sa tim virusom. Dakle, džaba da vi njih slušate ako oni nemaju dovoljno materijala ovoga ili onoga. I prosto struka je tražila te najoštrije mere koje se tiču zatvaranja, karantina, prestanka faktički funkcionisanja i firmi i društvenog života ukupno, ali sa druge strane to je bio pre svega način da mi pobedimo tu pošast koja se pojavila. Rano je da mi pričamo o tome da smo pobedili, nema ni potrebe na kraju krajeva ili da sad nekakve pobedničke krugove trčimo i skupljamo lovorike, ali je Srbija, kada pogledate i podatke, kada pogledate rezultate svega onoga što je rađeno, i itekako dobro odgovorila na tu krizu i pokazala da je ozbiljna i odgovorna država koja sa ozbiljnim krizama ume da se suoči. Međutim, sad su pred nama novi zadaci, pre svega zadaci u oporavku ekonomije, u oporavku privrede, jer sada treba nadoknaditi ono što je propušteno, a sa druge strane nastaviti u pravcu koji je zacrtan, koji je utaban i koji već funkcioniše u prethodnom periodu. Neki kažu da su mere države bile pooštrene, da su previše oštre bile. Pa imate države koje su imale prilično liberalne mere, kao Švedska. Ja samo bih voleo da vidim nekog, pošto kažemo neki, dakle, da vidimo tog nekog ko će da potpiše svojim imenom i prezimenom da prihvata 3, 4, 5.000 mrtvih kao posledicu tih liberalnih i lakih mera. Dakle, samo da vidimo ko je taj koji će da se odvaži da na svoje leđa, na svoju odgovornost, na svoj savest prihvati sahrane porodice koje su trajno oštećene, trajno pogođene time. Dakle, ko je taj ko to želi da potpiše? Dakle, niko. Lako je posle bitke biti general i to je, kako bih vam rekao, naknadna pamet nije nikakva pamet, to je prosto nešto sasvim drugo. I posle, kad se sve završi, sad je lako reći je trebalo je ovako, trebalo je onako. Ne, trebalo je baš onako kako je rađeno i pokazalo se da sve ono što je struka govorila da je apsolutno tako. Tačno koliko su rekli da će da traje, toliko je trajalo i završava se i to je to. Pištak je šerpe kao izraz nezadovoljstva pojedinaca. Dobro, svako ima pravo da iskaže svoje... S jedne strane aplauze prema lekarima, s druge strane... Pa najveći, to je najveći problem, upravo sam to započeo da kažem. Dakle, svako ima pravo da izrazi svoj stav, međutim, ovdje je problem bio u tome što su oni bukvalno
kako se to sad moderno kaže, ukrali šov, ali zapravo ukrali to poštovanje koje je trebalo da bude iskazano lekarima. Dakle, vi niste bili u stanju čak ni to da prepustite nekome drugom, nego ste pokušali to da oskrnavite i uskrnavili na neki način. Kada nema ideje, kada nema politike, kada nema programa, kada nema ničeg drugog, onda vam ostaje da lupate i da zviždite. To je, kako bih vam rekao, nažalost i najstrašnije od svega što čak ni to nisu sami smislili, nego su prekopirali akciju, doduše koja je bila i kod nas 90-ih, ali koju je ponovo počeo i osavremenio na neki način Zagreb. Pa su Milanu Bandiću, tamo gradonačelniku Zagreba, lupali u šerpe i zviždali po Zagrebu, pa su onda ovi naši, ajde, pošto ne mogu sami ništa da smisle, i to pokušali da prekopiraju. Kao što su prekopirali pre par godina one žute prsluke, pa su hteli da budu žuti prsluci, pa kad krenu protesti zbog, ne znam, cena goriva, onda oni ovde cene goriva, potpuno ne vodeći računa o tome kakva je situacija ovde i da to ne može baš tako da se poredi bez ikakvog upodobljavanja našem okruženju i okolnostima. Međutim, to je neki njihov način, iskreno rečeno, žao mi je zbog toga što su na jedan ružan način oteli aplauz onima koji su zadužili sve nas zajedno, lekarima, medicinskom osoblju, pre svega, i svima drugima, brojnim volonterima, ljudima koji su svoje živote, zdravlje, čak i zdravlje svojih bližnjih, na neki način rizikovali u želji da pomognu što većem broju građana. Tako da nisu zaslužili da im se to otme, iako oni tu pažnju nisu ni tražili. Ali ako smo već uputili tu pažnju njima, glupo je da se neko pojavi i da zbog bedne politike, koja je stvarno, čak glupo mi je da kažem da je to politika, jer tu politike nema, ali da ukradu tih 5 minuta ili 10 minuta podrške koje ti ljudi dobijaju. Blagovremeno su bila formirana dva krizna štaba, na čelu jednog bio predsjednik Vučić, a drugog predsjednica vlade Brnabić. Jedna za zdravstvo, drugi za privredu. Kako vidite što se tiče same privrede? Kolike će posljedice da bude država sa nekim merama već krenula? Vidjet ćemo, bez posljedica proći neće. To je činjenica, ne može jednostavno da se desi da vam privreda ne funkcioniše mjesec i po dana ili nešto jače, da ljudi ne odlaze na posao, da hale faktički zvre prazne, da mašine ne rade, a da to se nastavi kao da ništa nije bilo. Dakle, nekih će posledica biti. Međutim, ono što je za nas vrlo važno, to je da je Srbija dosadašnjim radom, dakle u periodu 2014. godine, od kada je Aleksandar Vučić došao na čelo vlade Srbije, pa do 2020. godine, dakle proteklih 6 godina, dakle, srpska ekonomija je svake godine rasla i jačala. Dakle, mi smo ekonomiju koja je zatečena u stanju potpunog rasula, država pred bankrotstvom, da se podsjetimo i toga. Dakle, to je značilo za građane, da prevede na jednostavan jezik, to je značilo da nije bilo novca da država ispunjava svoje obaveze, što dalje znači nema plata, nema penzija, dakle kompletan javni sektor, sve ono što ide iz državnog budžeta ne može da postoji, jer država nije u stanju da servisira redovno svoje funkcionisanje. Dakle, mi smo od takve jedne ekonomije za tih 6 godina došli dotle da imamo suficit u budžetu, da imamo stabilan dinar, da imamo smanjenu nezaposlenost, da imamo veći broj zaposlenih radnika, da nam raste BDP svake godine, što znači da sve ono što se proizvede u Srbiji svake godine je toga sve više i sve više vredi itd. Dakle, kada se to sve sabere i oduzme, Srbija je u jednoj dobroj situaciji ekonomskoj dočekala ono što se desilo čitavom svetu. I zato će i posledice u Srbiji, čak i po predviđanjima međunarodnih institucija, ne samo naših, dakle, biti manje nego u nekim drugim zemljama. I mi sada imamo jednu priliku da ponovo zemlju iz jedne teške situacije, 2 meseca kada privreda ne radi, jeste teška situacija, izvlačimo na, da tako kažem, zelenu granu, na dobar put, da ona nastavi da se razvija. Mi smo pokazali, Aleksandar Vučić pre svega, da ume to da uradi, da zna da izabere način na koji Srbija treba da se razvija, da izabere put kojim Srbija treba da ide, i verujem da će to uraditi sada, i za to nam je potrebna podrška građana, i zato očekujem da građani podrže one koji su dokazali u prošlosti da u kriznim situacijama umeju da izaberu pravi put i da izvedu Srbiju iz krize koja je pretila da dovede do kolapsa. Predsednik Vučić kaže u velike optimiste, i kad ste već BDP pomenuli, da će da, za razliku od puno zemalja Evropske unije, da ćemo možda i u plusu da budemo četiri.
Dosta optimistične najave. Apsolutno, ali budući da predsjednik Vučić ne spada u red ljudi koji olako daje takve ocene i da olako daje takve obećanja, nego vrlo dobro izmeri pre nego što preseče i pre nego što kaže, verujem da će rezultati mogu biti samo bolji od onoga o čemu on govori, jer voli, on ide uvek na tu najkonzervativniju i najgoru opciju i soluciju koja možda se desi. Mi zaista imamo prilike da već ovih dana vidimo nove investicije u Srbiji. Zaista je Srbija postala interesantna za investitore, otvaraju se nove fabrike, grade se nove fabrike, otvaraju se novi pogoni, zapošljava se radna snaga, dolaze fabrike iz, kako bih rekao, ozbiljnih sektora privrede, dakle nisu to više neke fabrike koje zahtevaju neku osnovnu delatnost u aktivnostima radnika, nego sad već ima i fabrika koja će zapošljavati inženjere i IT stručnjake itd. itd. Prosto dešavaće se neke druge stvari kada je Srbija u pitanju, a mnogo već firmi na neki način čeka da jednostavno dođe i da krene da investira. Verovatno su i oni u ovoj situaciji razmišljali kako i gde, i Srbija i dalje izgleda kao odlično mesto za investiranje. I to je ona pobeda koju smo mi ostvarili. Dakle, vi danas zaista nemate kraja u Srbiji gde se ništa nije desilo, gde nešto nije izgrađeno, gde nešto nije otvoreno, gde neki ljudi koji nisu radili danas počinju da rade. To što neki ljudi žele u ovoj zemlji da to predstave onakvim kako to nije, pa ne treba to da objašnjavaju ni meni ni vama, to treba da objasnim tim ljudima da oni ne rade na svojim realnim poslovima, u realnim fabrikama, nego da to sve izmišljeno i da te plata koju dobijaju nije plata, nego im to pada s neba, ne znam nija šta. Dakle, mi smo uradili, država Srbija, predsjednik Vučić su uradili ozbiljne promene, strukturne promene koje su dovele do toga da su investitori zainteresovani da dođu. I u tom kontekstu mislim da će biti situacija i u budućnosti i zato taj rast ekonomije može da se desi da na neki način amortizuje pad, odnosno da ne bude uopšte minusa kada je u pitanju BDP, nego da budemo u plusu, a da onda sledeće godine imamo veliki skok koji svi najavljuju, koji jednostavno je nešto što oko čega postoji apsolutna saglasnost. Kada ćete nam doneti lepu vest kada je u pitanju požeški kraj? Decenijama smo bili u zapećku što se tiče privrede i otvaranja novih investicija, dolaska investitora. Pa mislim da lepe vesti dolaze i lepe vesti su pre svega vezane za infrastrukturu kada je Požega u pitanju. Zaista ovaj autoput koji je urađen nije došao do Požege, došao je do Čačka, ali će proći ovuda, dakle kroz teritoriju opštine Požega i vi postajete od opštine koja je svakako raskrsnica, kao što sam rekao u uvodu, ali opština kroz čiju teritoriju prolaze autoput. To u velikoj meri menja položaj Požege kao mesta gde bi moglo da se investira. Dakle, to je nešto što bukvalno menja stvari za 180 stepeni. Na kraju krajeva, ko ne veruje, neka pogleda Srem. Dakle, ne mora da dolazi nigde drugo, neka pogleda Srem. Srem ima tu sreću da ima dva autoputa, da jednostavno sve te opštine imaju industrijske zone koje su popunjene itd. itd. To sada stiže i ovaj kraj Srbije. Zašto je to tako bilo ovde? Da se ne vraćamo unazad i da se ne vraćamo u odluke nekih ranijih vlasti koje su jednostavno se vodile nekim svojim ideološkim ili ovakvim i onakvim interesima, zato što je u ovom kraju ili kako već tokom Drugog svetskog rata nije bilo dovoljno valjda oni koji su njih podržavali, nego su podržavali neke druge, ali nema potrebe da se vraćamo to. Želimo da razvijamo svaki deo Srbije. Druga stvar, što se Požege tiče, mislim da će simbolički to za Požegu mnogo značiti, a to je budinka koja će na neki način biti ponovo, ono, bar krenuti putem kojim je nekada išla. Treba će tu neko vreme i neće to biti tako čarobnim štapićem da se stvari vrate odmah, jer mi se odmah setimo nekih najboljih vremena, pa mislimo to će sutra da bude odmah tako. Neće sutra, ali će se sutra već krenuti u tom pravcu i to je jako važno, jer svaki taj dugačak put započinje tim prvim korakom i taj prvi korak će biti napravljen. I to u tom simboličkom smislu, naravno i u ekonomskom, naravno nova radna mesta, naravno mogućnost da budu kooperanti ljudi koji žive u ovom kraju, sve to što je nekada bilo ponovo da se vrati, to sve nije sporno. Ali u jednom simboličkom smislu će to značiti ponovo pokretanje same Požege, jer jednostavno, dakle, iz jednog perioda kada se to zatvaralo, kada je to propadalo, kada je to uništavano, kada je to rasprodavano, kada je to zaključavano, mi ponovo dolazimo u period da se to otvara.
I to je slika Srbije koju želimo. I to je na kraju krajeva nešto što je se desilo već u velikom broju gradova i opština. Ne možete vi očekivati, recimo kod mene u Kikindi, da ponovo Livnica ima 6.500 zaposlenih ili 6, koliko su imali, 6.800, 5.800. Ne mora ni budinka 1.100 i 200. Tako je, neće, jednostavno drugačije su tehnologije, drugačiji je način rada, drugačije je sve to. Nekad je pet ljudi radilo posao koji danas uz kompjutere, uz mašine, radi jedan ili dva čoveka. Ali, prosto, ako ne može to, onda da vidimo to nešto drugo, ali taj simbol vratimo da postoji. Dakle, da te fabrike koje su nekada nosile srpsku privredu, nosile neka mesta, da ponovo rade i funkcionišu. Da ljudi koji se na kraju krajeva bave poljoprivredom, imaju sada motiv da se bave poljoprivredom, jer će imati gde da odnesu svoj proizvod i da ga prodaju. A ne da razmišljaju šta ću ja da radim sa onim što proizvedem, šta da idem, da se dogovaram sa ovim, sa onim, mala ti količina, ne valja ti kvalitet, ovo ili ono. Dakle, ponovo se vraća ono što je nekada bilo, da se vratimo, dakle, u ta najbolja vremena kada su u pitanju te fabrike, a da pojačamo mogućnosti za investiranje kroz infrastrukturu. Jer vi bez infrastrukture zaista ne možete da očekujete da će tu neke stvari drastično da se menjaju. A kod vas, dakle, sa autoputem, vi postajete potpuno, to je potpuno druga opština, to je potpuno druga priča. Jednostavno, to, ja verujem da ljudi u ovom trenutku, i sad mene kad slušaju, reći, vidi šta priča ona budala, kako druga opština, ali realno vidjet ćete kako će tu stvari da se promene. Znači, vi postajete, i inače ste mesto kroz koje se prolazi, niste okretnica autobusa, niste negde neko granično područje. Izvorište železničko saobraćaja, što isto nije iskorišćeno. Ali će to, ali i to mora da se realizuje s tim da sa železničkim saobraćajem postoji problem koji se tiče finansiranja isplativosti, dakle u mnogo razvijenim zemljama kao što je Francuska, železnice prave ogromne gubitke i tako dalje. Ali ako i to spomenjete, pa ova pruga koja će da se radi od Beograda do Budimpešte je nešto što će takođe da menja Srbiju na bolje. A ako još budemo uradili ono što bi bilo logično, a to je da se nastavi taj krak ka jugu, pa da ide na Niš, pa da ide na Solun, na Luku Solun, odnosno povezuje Luku Solun kasnije sa Srednjom Evropom, pa Srbija postaje kičma Balkana u železničkom, u kopnenom, dakle putnom saobraćaju i u vazdušnom. Dakle, na kraju krajeva i ovde dobijate u blizini aerodrom koji će da funkcioniše. Dakle, sve to menja stvari. I vidjet ćete koliko se tu stvari poboljšavaju onog momenta kada investitor kaže imate autoput, imate aerodrom u blizini, imate ovo, imate ovo, imate vredne ljude koji proizvode određene proizvode, poljoprivredne i tako dalje, koje možete da plasirate. Vi dolazite u situaciju da bukvalno danas možete nešto da proizvedete ovde u Požegi ili u Visibabama, ne znam nija gde, i da odatle uzmete i nosite, da stavite na avion i odnesete za dva sata u koji god hoćete deo Evrope. To je prosto nešto što ne možete da zamislite danas, od sutra postaje realizacijom svih ovih infrastrukturnih projekata, postaje objektivno i postaje realno. I zato kažem da ta borba za ekonomiju jako važna i ova kriza ne sme da nas na bilo koji način osujeti u realizaciji svih ovih planova koji postoje i neće nas osujetiti. Jer ono što je bilo 2014. godine prosto je moralo da se uradi, tada su sprovedene teške mere, teške reforme koje se tiču smanjenja plata, penzije, zamrzavanja plata, penzije itd. Sada toga nema. Mi danas imamo ekonomiju koja je dovoljno jaka i državu koja je dovoljno jaka da može da isplati građanima pomoć od 100 evra svakom punoletnom građaninu koji se prijavi, da firmama koje se prijave isplati pomoć od 3 minimalca, dakle od 3 zarade od po 30.000 dinara, takvu pomoć nijedna država u okruženju nije dala svojim građanima i privredi. Ali to pokazuje koliko država može da podnese i koliko država napredovala u odnosu na 2014. godinu. Zamislite da je država u stanju u kom se nalazila 2014. godine. Pa ne da ne bi bilo 100 evra, nego bi bilo potpunog kolapsa, potpunog haosa i potpunog rasula. Dakle, zato su stvari danas drugačije, ali se danas borimo da nastavimo da rastu plate i penzije. Da nastave da rastu, da nastave da napreduju i da dođu na onaj nivo koji smo zacrtali 2025. da prosečna plata bude 900 evra. I to možda danas izgleda kao neka bajka, kao ko zna šta i tako dalje, ali tako su pričali iz ovih 500 koji je
koje smo dostigli. Tako su pričali ostalim za taj autoput kojim sam se ja danas vozio kad sam dolazio ovamo, za koji su rekli da to ne postoji, da to ne može. Eno, Boga mi postoji, može, napravio ga Vučić i danas se sa zadovoljstvom svi ljudi i uživanjem voze tim autoputom. Prestoji li nam i borba za selo? Vaš zavičaj je u nekad zvat žitnice Evrope. Mm-hmm. Me budim kao ovdje potrebu, upravo što ste malo rekli, u smislu kooperacije Požega, Požeška opština pripada Zlatiborskom okrugu, se najrazvina možda poljoprivrednom proizvodnjom i puno bi značila ta u smislu kooperacije sa selom. Koliko može tu država da možda kad se završi jedan deo poslova sada, kad prođe sve ovo, da se bazira više da se uloži na selo? Država želi da ulože na selo, ja ću vas podsjetiti. Da ima subvencija dosta. Ne, pa ne samo to. Govorimo mnogo, ajde, subvencije, to je za razvoj poljoprivrede. Ja prosto volim da razlikujem neke stvari kada je selo u pitanju, da ne držimo tu priču samo vezano za poljoprivredu. Znači, subvencija, tržište, je li ova hladnjača uzela, nije hladnjača uzela, ko je koga prevario u međuvremenu, je li hladnjačar platio malinaru, ili malinar platio ono što mu bere i tako dalje, tako dalje. To je poljoprivreda. To je grana privrede kojom se ljudi na selu najčešće bave. Ali vi na selu danas, ako želimo da zadržimo mlade, moramo da rešimo pitanje interneta. Moramo da rešimo pitanje puteva. Moramo da rešimo pitanje uslova života na selu. Znači, poljoprivreda jeste bitna. Ali te ljudi pare što zarade na poljoprivredi, pa neće on praviti sam sebi put, kanalizaciju, vodu i tako dalje. E zato je važna ova, ajde da kažem, ovaj projekat koji je država započela, plan razvoja 2025, koji podrazumeva da se u Srbiji ulože milijarde dinara upravo u tom kontekstu izgradnje kanalizacija, vodovoda, svih tih infrastrukturnih puteva. Dakle, svih tih infrastrukturnih potreba da bi ljudi na selu mogli da žive, da mu nema razlike da li živi u selu ili na gradu, u gradu. Ne možete vi da očekujete da mlad čovjek ostane da živi po svaku cenu na selu, a on u selu da nema te danas osnovne stvari. Jednostavno, to je nešto što je, kako bih rekao, nepošteno i tražiti od mladog čovjeka da se odrekne svega onoga što mlad čovjek danas treba da ima i može da ima, da bi rekao, evo, ja živim na selu i to je super, neko će da te tapše po lamenu, svaka ti čast, baš ti hvala što to radiš. Ne, ali mi jednostavno, kroz taj plan 2025, upravo je to tema. Dakle, razvoj lokalnih samouprava, sela, dakle, da tu bude sve rešeno tako da vi jednostavno imate sve uslove za normalan život. Vi danas imate prečistače vode, mislim, koje, to sad kažu, pa da, napravit će kanalizaciju, gde će to? Pa to može, sa tim prečistačima, to može gde god hoćete. Da li ćete da koristite za zalivanje posle bašta ili ovog ili onoga, jer to kad prečisti to, ta voda bude, to što izađe odatle kao iz prečistača, to vam bude potpuno upotrebljiva tehnička voda, ajde da tako kažem. Da i kod nas treba da se pravi fabrika za prečišćavanje otpadnih voda. Pa da, tako da kažem vam, sve to pokazuje da država brine o tome i da je svesna tih problema koje ima. Ali šta je ono što je problem? Mnogo toga se nagomilalo u dosta dugom periodu vremena. I naši problemi nisu rešavani, nego nisu čak gurani ni po tepih, nego su ostavljeni tako da se rešavaju sami od sebe. I sada, a mi Srbi, Bogu hvala, imamo malo tu crtu, čim malo izađemo, dok smo pod vodom, ajde samo da izađemo, da možemo da dišemo. Ali čim prodišemo, mi bi sad odmah sve. Znači, ne možemo odmah sve, ali u svakom slučaju moramo da se borimo za to da zaista ti uslovi života u manjim mestima, na selima, budu drugačiji. To je država prepoznala, postoji plan rada za sve to, postoji finansijska konstrukcija, postoje linije kreditne ili za finansiranje svih tih projekata i to će biti realizovano. Dakle, to je plan rada 2025. Ali upravo zbog toga moramo danas da svi zajedno uradimo sve što je do nas da ekonomija Srbije bude što jača, jer samo jakom ekonomijom možemo stvoriti osnov za dalji razvoj i realizaciju svih ovih planova. Dakle, ako ekonomija bude slaba, ako ekonomija ne može da izdrži funkcionisanje trenutno, onda jednostavno dolazimo u situaciju da svi ti planovi moraju da se revidiraju, jer ne možete vi da kupujete, ne znam, cipele i Ray-Ban naočare, a da nemate ni hleb kod kući. Tako to je malo nenormalno u svakom slučaju. Da bi se sve to ostvarilo, potrebna je podrška iz sveta.
Ima li Srbija prijatelj? Ko su naše Srbije? Evo sad smo vidjeli za vreme epidemije Kina prva preskočila pomoć. Mi imamo danas dramatično drugačiju situaciju u odnosu na neki raniji period iz prostog razloga što je pre svega Aleksandar Vučić svojim ličnim vezama i kontaktima sa liderima najmoćnijih država ili Evropske unije, dakle, izgradio jedan odnos poverenja i poštovanja uzajamnog. I danas se prema Srbiji drugačije ljudi odnose jer znaju na čemu su kad je Srbija u pitanju. Mi smo nekada imali ljude koji su smatrali da mogu da vode politiku tako što do podne lažu jedne, popodne lažu druge, predveče treće, a za noć četvrte. I kao da oni međusobno ne komuniciraju, kao da oni ne razmenjuju informacije, pa smo mi mnogo pametni, a svi su drugi mnogo glupi. Ispalo da smo mi ispali glupi u celoj toj priči i da jednostavno da nas niko nije ozbiljno doživljavao. Iz prostog tog razloga je Srbija na jedan težak način, znate, poverenje se teško povrati kad ga neko izgubi u vas. I kada jednostavno neko vidi da niste solidan partner, teško vi njega da ubedite da jeste. Aleksandar Vučić je to uspeo, zato što je istu politiku vodio i u Berlinu, i u Moskvi, i u Vašingtonu, i u Pekingu. Gde god se pojave, on kaže šta su naši prioriteti, šta je ono što je naša politika, i jednostavno svi su znali na čemu su sa Srbijom. Mislim da ne treba da razmišljamo u kontekstu prijatelja. Ja nisam sklon da međunarodne odnose posmatram na taj način. I ne volim da mi kao Srbi, kao narod, se ponašamo malo infantilno i stalno tražimo nekog druga i prijatelja, on je naš brat, on je nama ovo, on je... nema tu ni brata, ni prijatelja, tu su interesi i pouzdanost i partnerstvo. Dakle, mi danas možemo da gradimo ozbiljno i odgovorne, vodimo ozbiljnu i odgovornu politiku i gradimo dobre odnose sa svim zemljama sa kojima Srbija ima interes da sarađuje i da bude u dobrim odnosima. Nas ne zanima šta o tome misli neko drugi. Ne možemo potpuno da to isključimo, jer nismo na pustom ostrovu, ali prosto mi moramo voditi računa pre svega o sebi. Dakle, licemerno je kada od nas traže da uvedemo sankcije Rusiji, a oni koji su uveli sankcije Rusiji ispod žita sarađuju sa Rusijom više nego kad nisu bile uvedene sankcije. Licemerno je da od nas traže da ne sarađujemo sa Kinom, isti oni koji kopaju rukama i nogama, zovu Vučića zbog njegovih odnosa sa Xi Jinpingom da interveniše i da njihovim državama omogući nešto što Kina može da im da. Dakle, mi smo procenili da je to naš interes, mi smo procenili da je to interes ove zemlje i mi sa tim ljudima sarađujemo. Isto kao što kad kažemo da želimo da postanemo članica Evropske unije, to ne radimo zato što to time želimo da pošaljemo poruku ovom ili onome, nego smo procenili da je to naš interes zato što kulturološki, civilizacijski ili kako god hoćete, pripadamo Evropi, pripadamo tom društvu, želimo da naše društvo izgleda kao što izgledaju razvijena evropska društva. Uostalom, to da to žele i naši građani pokazuje činjenica da retko ko od naših građana kad želi da ekonomski emigrira ode na istok, mada sad u posle vreme ima i toga, nego odu na zapad, odlaze u, ne znam, Nemačku, Holandiju, Francusku, Švajcarsku ili ne znam nije gde. Znači, hoćemo takvo društvo u Srbiji, želimo da budemo deo tog društva, želimo da naš sistem uredimo u skladu sa onim kako taj sistem izgleda na zapadu. I to nam je interes. Sa druge strane, sa njima ekonomski sarađujemo, oni su nam takođe pomagali i u koroni i u razvoju generalno kroz projekte, kroz ovo, kroz ono, kroz donacije na kraju krajeva, nepovratne, i prosto to nam je interes, tačka. Interes nam je da sarađujemo sa Sjedinjenim državama, jer svakom narodu na svetu je interes da sarađuje sa Sjedinjenim državama, interes nam je da sarađujemo sa Britanijom, sve su naši interesi i u skladu sa tim se ponašamo. Kao što se i oni ponašaju sa nama, isključuje vodeći se svojim interesima. Mi neko prijateljstvo koje gradimo, čelično prijateljstvo koje gradimo sa Kinom, ima određenih elemenata prijateljstva iz prostog razloga što vrlo često su Kinezi neke stvari uradili za koje objektivno gledano mi smo ih zamolili pa su oni učinili. Govorimo o Železari Smederevo, govorimo o rudarsko-topioničarskom basenu Bor. Znači oni su, nama su Kinezi, i sada dolazim na ono što ste pitali i to što je Kina pritekla u pomoć i kritike koje su bile upućene Vučiću na odnos prema Kimi. Pa nama su Kinezi spasili kompletno taj istok Srbije. Koliko ljudi je iz Smedereva i okoline, iz Podunavskog okruga, iz Braničarskog okruga, naslonjeno na Železaru Smederevo?
Mi smo iz budžeta davali pare da bi ta železara funkcionisala. Mi danas budžet dobija pare od rada te železare. Isto vam je sa Borom. Dakle, kompletan taj kraj, ljudi su vezani za njim. Neko radi nešto što ti ljudi koriste, kako to već ide? Jedna velika lokomotiva i niz malih vagona koje ona vuče. Pa ne možete jednostavno da zaboravite kompletan deo Srbije, zato što, eto, to su, što je on govorio, da se sade pečurke i da se, kako se to sve zatvori. Da. Znači, to jednostavno, da se gaje pečurke sam ja sada. Da se gaje pečurke i da se prosto zatvore rudnice. Pa ko je normalan, ko bi normalno to uradio? Dakle, Kinezi su to učinili. Pa šta sad mi treba da kažemo, to puj pike ne važi, baš nas briga, baš lepo što se nam pomogli, da budemo nezahvalni, pa ne treba da budemo nezahvalni. Isto je to sa ovom opremom koju su davali. Jesu, davali su opremu. I hvala im na tom. I hvala svakome ko je pomogao. Dobro odnos imamo sa Mađarima, kao nikada do sada, sa Austrijancima, da, najbolji, ali, nažalost, problem je sa Crnom Gorom. Evo, ovih dana vest iz vlade Crne Gore da su građani Srbije nepoželjni, tako da kažem, u Crnoj Gori. Šta se to dešava? Sve je krenulo od onog spornog zakona o slobodi veroispovesti, a sada i... Nažalost, mislim da je situacija u regionu takva da kad god su neki izbori, Srbi postanu tema i meta. Dakle, kad god su izbori u Hrvatskoj, i ono malo Srba što je ostalo, što je preživelo sve njihove pokolje od 1941. do dana današnjeg i proterivanja, postanu neki remetilački faktor i postanu tema ćiriličke table ili nešto drugo. Sada se to dešava u Crnoj Gori, nažalost, verujem da će se desiti u Bosni i Hercegovini i oni treba da imaju neke lokalne izbore i to će biti tema i tamo. I ja stvarno više ne znam koliko i do kada oni misle da plaše sve oko sebe nekakvom velikom Srbijom, nekakvim ludačkim idejama da će da se dese odavde ili odande i tako dalje. Dakle, i Crna Gora ima izbore i verujem da je ovo pre svega jedna ideja da se mobiliše biračko telo Mila Đukanovića ili Demokratske partije socijalista, tomu dođe na isto. Dakle, da se predstavi kako su oni kao ugroženi, mi ih kao ugrožavamo, oni ih kao brane. Mislim, ja ne znam ko što reče onaj vojnik u Sloveniji početkom onih sukoba u SFRJ. Dakle, niti njih ko ugrožava, niti mi potpuno smo svesni činjenice da je Crna Gora nezavisna država, da oni vode svoju politiku onako kako oni misle da treba. Mi jedino što, mislim da je to i normalno, ne možemo sa nekim budističkim mirom i ravnodušno da gledamo šta oni rade srpskom narodu u Crnoj Gori. Da mu ne daju apsolutno nikakva prava. A 30% tog naroda živi tamo. Da, ni na jezik, ni na kulturu, ni na pismo. I sada dolazimo dotle da je problem sada i religija. Dakle, ovo je prvi, ja ne znam za drugi slučaj u istoriji, možda je bilo neki slučaj. Bio je engleski kralj koji je pravio svoju crkvu i on je bio na čelu te crkve, on je to radio kad nisu mogli da ga, pa papa je odbio da ga venča po ne znam koji put, pa je onda to radi. A sad evo to radi Milo Đukanović, dakle. Sad on čovjek pravi crkvu, ajde što on ateista, to prvi ateista koji pravi crkvu, to još nije bilo. Ali što sad oni prave neku državnu crkvu da bi se ne znam nija kako razdvojili od Srba i da bi taj svoj neki identitet koji grade, kao da nemaju ništa svoje, pa žele da pokažu na negaciji nečeg tuđeg da oni grade svoj identitet. Ja sam ono što niste vi. Pa valjda ja imam nešto svoje, valjda imam neku svoj, neku predistoriju i sebe i svoj predaka i porodice i nešto smo valjda uradili. Valjda imam to da istaknem kao nešto što je dobro, a ne da stalno vičem ja nisam vi, pa ja nisam vi. Pa to je jasno da niste mi i nećete da budete, ali... Kako da vam kažem, vaša volja, vaša stvar, ne treba nikom tući po ušima ako ne želi da bude Srbin, mislim, to je, kako da vam kažem, njihova želja. Ali nadam se da će to da se smiri, da se ti ljudi, da se prizovu pameti, ja ne razumem čemu to sve, ti izbori dođe, prođu, ali pitanje je koliko mogu takve krize da se kontrolišu. Pitanje je trenutka kada ta čaša može da prelije i da kod nekoga izazove nekakvu reakciju koju niko ne želi i da to ode sve u nekom pravcu koji apsolutno nikome ne treba, posebno ne treba Srbiji danas na Balkanu, bilo kakvih sukobi, bilo kakva nestabilnost, iz prostog razloga što nama ekonomija, i opet se vraćam na ekonomiju, dakle što nama ekonomija raste, što se Srbija razvija, što mi
danas beremo plodove nekog rada od prethodnih godina, od tih teških mera iz 2014. godine. Dakle, mi govorimo o povećanju plata i penzija, već koji put, koja godina zaredom. Dakle, mi govorimo o tome da se evo i lekarima sada podižu zarade, dakle, i medicinskom osoblju. Dakle, mi jednostavno imamo razloga da sačuvamo stabilnost više nego možda iko drugi u regionu, jer svaka nestabilnost dalje rađa odustanak investitora i bežanje investitora na drugu stranu. I zato jednostavno se nadam da će oni da shvate da je u njihovom interesu da situacija bude normalna, relaksirana, okej, nezavisna ste država, nećete da budete Srbi, nemojte da budete Srbi, mislim, ne možete vi nekoga terati da bude po svaku cenu ono što on neće. Budite šta hoćete, ali nemojte maltretirati one koji su ono što su im bili i dedovi i pradedovi. I ništa više od toga. Pa vi sami budite šta hoćete. Među prvima su priznali nezavisno Kosovo. 18 država, tako do sada, je povuklo priznanje Kosova. Kosovo nema sad većinu u Ujedinjenim nacijama i postaju nestrpljivi i nervozni. Ne zna se sad ni dole ni ko vlada, ni šta se dešava, ni da će taj dijalog da se nastavi. Kako vidite budućnost? Pa ne znam, to će da bude jako interesantno u narednim danima. Sami ste rekli, ja tu zaista ne bih imao šta da dodam. Tamo se ne zna ni ko pije, ni ko plaća. Dakle, jedan dan je jedan premijer, drugi dan je drugi premijer, treći dan smenjuju predsednika, četvrti dan ne smenjuju predsednika, tu više čovjek ne može da pohvata šta oni tamo dole rade u tim privremenim institucijama na Kosovu i Metohiji. Dakle, ono što je činjenica, to je da je Srbija otvorena za razgovor i želimo da se postigne nekakav napredak i nekakav rezultat svega onoga što je uloženo u nekom prethodnom periodu. Mi smo se i tu pokazali kao ne solidan, nego kao ozbiljan i odgovoran partner u razgovorima, za razliku od albanske strane i privremenih predstavnika privremenih institucija, koji ništa nisu ispunili iz Briselskog sporazuma, a posle toga su još i uveli takse i faktički uradili stvar koja je direktno suprotna svim evropskim pravilima i vrednostima, dakle zaustavljate protok kapitala, protok roba i tako dalje, usluga. Dakle, prosto veliko je pitanje u kom pravcu ono tamo može da ode među samim Albancima. Ono što je dobro, to je da Srbija izgradila jednu poziciju relevantnog i ozbiljnog partnera i to su prepoznale i pre svega predstavnici stranih država koji su učestvovali tu u tim razgovorima, stranih predstavnika koji su videli da imaju jednu stranu sa kojom mogu ozbiljno da razgovaraju i da ono što se dogovore bude i realizovano. Sa druge strane imaju ljude koji, rekao bih, možda grubo zvuče, ali se ponašaju kao razmaženo dete kome je neko uzeo neku igračku, obećao mu pa mu nije dao, ili ta igračka nije baš onakva kako je on zamislio i sada treba malo da se dogovore oko toga kako će i šta će, a sa druge strane oni su navikli da onako čim zakmeče dobiju sve samo da ne kmeče. I to je prosto, kako bih vam rekao, jedan problem koji oni sami sa sobom moraju da prevaziđu. Nemaju oni više u Srbiji bilo koga na vlasti, koga mogu da ucenjuju, koga mogu da maltretiraju. Aleksandar Vučić je sve samo nije sklon tome da deluje pod pritiskom i ucenama. Prema tome, što pre budu se, ajde da ne kažem tešku reč, unormalili, ali što se pre budu upravili prema okolnostima koje su sadašnje, to će im pre biti lakše da sednu i da razgovaraju, da vidimo kako svi zajedno da prevaziđemo taj problem koji na kraju kraja postoji poslednjih 150 godina, nije to nešto što je od juče nastalo, ali evo sad ove generacije došlo da u ruke da ga nekako taj problem rešava, da vidimo šta je rešenje. Finiš emisije da posvetimo izborima, ako se slažete. Apsolutno. Bojkot je propao. Na izbore pozivaju Sjedinjene Države i Evropska unija. Da. Pa to je normalno. Mislim, bojkot je bio tema neko vreme, ali ja vidim da i među predstavnicima, po znacima navoda, kako se oni se zovu, bojkotaške opozicije, sada postoje ozbiljna razmimoilaženja. I ono što mi je sa jedne strane drago, to je da od predstavnika političara ili stranaka iz tog bloka mi danas dobijamo ista ono objašnjenje koje sam ja kao predstavnik Srpske napredne stranke i moje kolege govorile godinama, mesecima od kada su oni počeli da pričaju tu priču o bojkotu. Dakle, da oni na izbore neće tamo gde misle da ne mogu da pobede. I sad, pazite vi kakva je to. Zamislite vi fudbalski klub ili košarkaški klub koji igra samo utakmice za koje je siguran da možda dobije. Ili misli da je veća šansa da dobije nego da izgubi. Ili da možda i izgubi, ali da ne bude velika razlika. Pa na što to liči? Pa ne možete tako da igrate.
Znači, vi ili igrate utakmicu ili ne igrate utakmicu. Dakle, sada najnovije je ovo što izlaze na izbore na Vračar. Oni kažu, na izlazak na lokalne izbore je okretanje leđa građanima. Pa ćemo da izlađemo na izbore na Vračar. A šta ćete u Požegi? Pa to znači na Vračaru vam vrede ljudi više nego ovi u Požegi. Ili u Kikindi. Ili u, ne znam, Šapcu. Bečaju, Šapcu. Ali opa, Šabac je posebna priča. Tamo su sad, kaže, drugačiji uslovi. Tamo može da se ide. Jer taj RTS što se gleda, što vi gledate kod kuće, imate RTS. E, to što vi gledate i to što ja gledam, to nije isto u Šapcu. Tamo neki drugi RTS ima. I neki drugi Pink. I neki drugi mediji su. E, tamo, pošto je tamo drugačije to sve, tamo može da se ide na izbor. Isto i u Paraćinu. I onda se pogledati ko se ovde zavitlava, ko ovde pravi gluposti. Dakle, jednostavno, imate tu situaciju, bilo je to, na kraju krajeva, svedoci ste vi ovde, to je vaš kraj. Dakle, kad su bili izbori u Lučanima. U to vreme su bili izbori još nekoliko opština, između ostalog Kula. Četiri opštine su bile. Oni su izašli na izbore samo u Lučanima. Zašto? Zato što je Boško Obradović slagao Dragana Đilasa da on ima tu mnogo jaku organizaciju, da on tu samo kad se pojavi, oni će da uzmu 30%. Imao je osnova da ga laže iz prostog razloga što je ostvario relativno dobar rezultat 4 godine ranije i to je otprilike bila njihova priča. I onda su oni izašli na izbor. I tad su pokazali zapravo da oni na izbore neće ukoliko ne misle da imaju nekakve šanse da dobiju. Na republičkom nivou oni nemaju apsolutno nikakve šanse da dobiju bilo šta, jer jednostavno ništa i ne nude. Dakle, ako se posao kojim se bavimo zove politika, on otprilike već u toj reči objašnjava šta vi treba da radite i čime da se bavite da biste u tom poslu bili uspešni. A oni se ne bave politikom. Oni se bave ogovaranjem, izmišljanjem, evo, tih akcija koje smo pričali na početku emisije, da lupaju u šerpe, da vidi... Dobro, baš jako lepo lupaš u šerpu, a kako će ja zbog toga da živim bolje? Šta je tu poenta? Dakle, sve se svodi na to, mrzimo Vučića, i to je otprilike stvar koja se ne dira, to mora da tako bude, a ovo ostalo, nemamo pojma. Šta ćete o Kosovu, nemamo pojma. Šta ćete o ekonomiji, nemamo pojma. Šta ćete, evo sad u koroni, pa pogledajte vi, kakva bi to bila tragedija za Srbiju da su ti ljudi odlučivali kada je u pitanju ponašanje države u krizi kakva je bila kriza u koroni. Dakle, jednog dana kukaju, zašto rade škole, vadite decu iz škola, zatvarajte škole. Onda ovi ljudi iz struke kažu, nije, nema potrebe, virus ne napada decu. Ne, vi niste normalni, vi ste svi ludaci, ja svom detetu neću da dam da ide u školu. Onda oni ljudi kažu, dobro, zatvaramo škole. Posle 2 dana, zašto ste zatvorili škole? Eno, dete sedi kod kuće, deca će da polude kod kuće, postaju besni, agresivni, ne znamo šta ćemo sa njima, vraćajte dete u školu. Ne možete vi tako. Ta žrtva kao penzioneri. Pa ne možete. To sa penzionerima, ta ideja je frapantna. Dakle, da vi za sat vremena pustite 1.780.000 ljudi ove zemlje, istovremeno da se šeta po državi. Prvo, to vam je otprilike 25% stanovništva Srbije, tu negde, plus minus. Dakle, koja je logika te izolacije i karantina i prestanka kontakata, ako četvrtina ne poštuje to? A struka kaže da je najosjetljivija grupa. Pa, struka kaže da je najosjetljivija grupa, ali sa druge strane čista logika vam kaže da koju god grupu pustite, dakle da pustite najmlađe, ako je to 25% ukupne populacije, pa preneće oni starijima. A ovde je još gore. Vi ste one najstarije, najugroženije hteli da gurnete na ulicu. Pustite, koje su to ideje? To Đilas mislio i još se ljuti što mu odgovoreno, nemoj više da pomažeš, ko Boga te molim. Dakle, prosto neverovatno. I sad zamislite te ljude na bilo kojoj ozbiljnoj poziciji. Pa ne možete da zamislite, vi ne mogu, ja ne mogu ni građani. I zato su tu gde jesu. I sad oni svi zajedno, i Jeremić, i Obradović, i Đilas, i ko je sve u toj njihovoj grupi, Tadić. Dakle, svi zajedno ne mogu da naprave dvocifren rezultat. 5, 6, 7 stranaka ne može da dobaci do dvocifrenog rezultata. Pa to znači nijedna stranka ne vredi više od jednog posta. Neki su se predomislili, da li zbog spuštanja cenzusa, smenja cenzusa na 300, Pokret slobodnih građana, Ujedinjena demokratska Srbija, i neki slični politički savezi su odlučili da izađu na izbore. Pa neki su odlučili sa nekom političkom pričom, neki su odlučili pod uticajem ovoga u
Da li je kod cenzusa taj uticaj ili ne, ili druge okolnosti? Pa ne znam, moguće da jeste, možda i nije. Nekom se učinilo mnogo glasno to lupanje u šerpe, pa misli da to sad, samo kad se pojavi na izborima, ima da napravi rezultat i tako dalje. Samo ne znam kako da mu objasnimo da šerpe ne glasaju. Ko što i na Twitteru ne glasaju. To što imate 20 naloga, vi dalje imate jedan glas na izborima. U svakom slučaju, izborni prag od 3% je samo namera, iskazivanje namere pre svega Srpske napredne stranke, kao stranke koja je to i predložila i koja je tu ideju i realizovala kroz skupštinsku raspravu i usvajanje, naravno i uz koalicijne partnere, da raspravu o politici, da politički život vrati tamo gde mu je zapravo mesto, a to je skupština. Na nivou Srbije 3% vam je tu negde, možda zavisi od izlaznosti, možda vam bude, ali plus minus negde između, šta znam, 85, 90, 100 hiljada glasova. Verujem da ćete se saglasiti sa mnom da 100 hiljada glasova za zemlju veličine Srbije jeste relevantan broj. Znači, ako vas podržava 100 hiljada ljudi u bilo kakvoj ideji, pa to jeste relevantan broj da vi imate poslanika u parlamentu. Koliko je to, da li to 3, 5 ili koliko već, nije važno. Ali da vaše mišljenje bude predstavljeno, i to je poenta. A ne da dođemo u situaciju da vam treba 150-200 hiljada glasova da biste se našli u parlamentu, pa onda imate pet takvih lista, pa faktički vam milion građana ostane bez predstavnika u skupštini i onda su oni upućeni prosto na ulicu i na drugačije načine političke borbe. Da se to tako ne bi dešavalo, hajde da vratimo sve u skupštinu, pa da u skupštini raspravljamo o onome kako ko od nas vidi dalje put Srbije. Mi, kažem, ćemo se u narednom periodu pre svega posvetiti razvoju ekonomije, imamo tu rezultate, želimo te rezultate da ponovimo i da ih unapredimo, želimo da nastavimo da se Srbija razvije, da rastu plate i penzije, da rastu davanja i ka lokalnim samoupravama, ka selima, dakle da sve ono što smo zamislili kroz projekte za 2025. godinu realizujemo. I želimo o tome da raspravljamo u Skupštini Srbije, da vidimo šta kažu ti ljudi, ali imaju neku drugu ideju, imaju neku bolju ideju, ali da je izvodljivo. Dakle, da ne bude kao ono sad mi imamo ideju da pravim da naselimo Srbe na Marsu. Ok, super, samo kako ćemo. Ali da kažem, sve to vratimo u Skupštinu, jer tu je mesto političkoj raspravi, a ne na ulici, ne na balkonima, ne na trgovima, prosto prevaziđeno je to je davno prošlo vreme. I kao što ste sami rekli, nema razumevanja više za te gerilske akcije. Kad kažem gerilske, mislim na marketinški gerilske, ne na oružane formacije gerilske. Dakle, za te akcije koje su iz nekog drugog vremena, i to je, rekao bih, jedan isto od problema tih ljudi koji su zaglavljeni negde u 90-ima, 92-a, 3-a, 5-a, tu negde, i oni jednostavno nisu u stanju da prevaziđu to da su 90-te davno prošle, da poređenje Vučića i Miloševića nema nikakve veze, da je situacija u državi potpuno drugačija, da je okruženje potpuno drugačije, da su okolnosti sve drugačije, da je međunarodno okruženje drugačije, bla, i tako dalje, tako dalje. 2016. godine Srpska napredna stranka, ako se ne varam, je na listi imala 11 koalicijonih partnera. Dosta široka koalicija. Kako je vas tako što se toga tiče? I što se tiče narodnih izbora? Iskreno rečeno, mi smo i sad sa istim partnerima na listi. Ja mislim da je nama potreban društveni konsenzus široki o važnim stvarima i o temama koje su pred nama. I ovaj razvoj ekonomije o kome pričamo ne bi bio moguć da nismo imali jedan mir u Srbiji u smislu široke podrške tim reformama koje su bile sprovođene. Dakle, jednostavno, politika nije matematika i ne svodi se sve to na činjenicu da imate, kada je Skupština Srbije u pitanju, dakle, 126 mandata, odnosno 50% plus jedan glas. Dakle, ne možete tako raditi ozbiljne stvari, jer jednostavno 49% onda i 49,9% sa druge strane će da kritikuje sve što radite, opstruisat će sve što radite i nećete doći do cilja koji želite da postignete. Previše je važan cilj da bismo se bavili tricama i kučinama koje se tiču međusobnog stranačkog prepucavanja. Znači, previše je važno da Srbija izađe iz jednog perioda koji je dugo trajao, recesije, ekonomskog propadanja, stagnacije i tako dalje, i da brzim koracima počne da hvata korak, odnosno brzim koracima počne da sustiže pre svega zemlje u regionu, a zatim i zemlje
koje su malo u širem regionu te srednje Evrope, a kasnije možda i neke razvijenije zemlje. I pokazalo se da to možemo. Pogledajte, poredite plate koje su bile u Crnoj Gori, mi smo i stigli, prestigli, sada jurimo one koje su opet iznad nas, da stignemo i te, tu prosječnu platu i da jednostavno Srbija kroz ekonomiju jača. Jer jaka ekonomija znači i jaku vojsku, i jak sport, i jake sve druge oblasti života. Ne možete vi da očekujete da će, ne znam, sportski klubovi da vam budu dobri i takmičari i da će da naprave nekakve rezultate, ako nema ko da ih sponzoriše. Ne treba to da bude država i ne mora da bude država. Kod nas to još uvijek jeste tako. Ali i te privatne kompanije da bi mogle da sponzorišu moraju da imaju odakle da sponzorišu. A mi smo imali 2008. do 2012. potpuno uništen privatni sektor. A onda su taj sektor privatni koji je dobio otkaze i uništen prebacili u javni, pa su uništili javni, pa su na sve to još digli političkom odlukom penzije i zadužili se i doveli zemlju do bankrota. Dakle, to nama više nikad ne sme da se desi. E da bismo iz jednog takvog položaja, iz jedne takve situacije došli do ovoga gde smo danas, a ovo nam je usputna stanica jer su nam ciljevi još viši od toga, vi jednostavno morate imati stabilnost i unutrašnju i spoljnu. Dakle, tu spoljnu gledamo da ostvarimo normalnim, kao što sam rekao, i pristojnim ponašanjem i odnosom prema partnerima međunarodnim, a iznutra jednostavno da pokušate da što veći broj ljudi gura u istom pravcu. Dakle, ako svi smo u istom čamcu, ako svi veslamo u pravcu kojom se krećemo, lakše će nam biti. I to prosto, to je odgovor na sva pitanja koje se tiču te široke koalicije koje Srpska napredna stranka ima, a ne mora da je ima, ali nije poenta u tome da sami vladate, na kraju krajeva, čak i kadrovski kada pogledate, pa bolje je što više ljudi da se uključi, neko ima nekog boljeg kandidata za nešto, neko ima neki bolji predlog, pa daj da svi zajedno probamo da guramo stvari. S kim ćete u koaliciju posle izbora, pretpostavljam. A kakav rezultat očekujete? To ćemo da vidimo polako, da. Što se tiče i koalicije i svega, da vidimo i šta će narod da kaže, to je jako važno. Ja mislim da mi pred narod izlazimo sa ozbiljnim rezultatima, dakle da smo zaista uspeli da zemlju koja, kao što sam već rekao, bila pred bankrotstvom, da dovedemo dotle da ona danas može da isplaćuje pomoć od 100 evra svakom građaninu i 30.000 dinara puta 3 meseca, dakle 90.000 pravnim licima. Mislim da to zaista, da je neko 2014. godine pričao o tome, verovatno bi mu rekli da je lud. Ali pokazalo se da to može da se postigne ozbiljnim, odgovornim radom, ozbiljnim odnosom prema obavezama države, ceneći svaki dinar koji država ima, dakle, ne trošeći ga ukoliko nije neophodno, dakle, jednim ozbiljnim planom, programom i realizacijom tog programa. Dakle, mi smo to pokazali i sa tim izlazimo pred građane. Dakle, mi kada pričamo o projektima, mi kada pričamo o novim ciljevima koji su pred nama, mi prosto pričamo o činjenicama koje smo pokazali da možemo da realizujemo. Mi to što se vraćamo u prošlost i pokazujemo na to šta smo radili i rezultati koje smo postigli, to samo daje veću težinu rečima koje izgovaramo. Dakle, da to ima određeni kredibilitet. Dakle, da mi nismo ono političari koji dođu i kažu ja ću ovo, ja ću ono, tamo ćemo put, ovde ćemo školu, tamo ćemo novu školu itd. Dakle, mi se ne bavimo na taj način politikom. Mi vam kažemo, ovo smo uradili i to vam daje... To vam je garancija da ovo što planiramo možemo i umemo da izvedemo. A vaša je odluka. Ako verujete nekom drugom da može bolje, glasite za njih. Ali ja verujem da je ono što je uradio Aleksandar Vučić i što je uradila Srpska napredna stranka zaslužuje podršku građana da u naredne 4 godine nastavimo ovo što smo radili u prethodnom periodu. Koji će biti rezultat, kakav će biti rezultat, šta će biti posle, da li će biti ove ili one koalicije, to su sve stvari hipotetičke na koje u principu ne odgovaram i prosto to sve zavisi od građana. Hvala vam na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Hvala vam. Poštovani gledalci, gost televizije Požega večeras je bio Milenko Jovanov, potpredsednik Srpske napredne stranke. Hvala vam što ste večeras bili sa nama, želimo vam svako dobro.